Ma ne jesme. Nemoj nikom ništa da pisa. Ja te upravo, ma. Jesi čula? Nemoj da je prvo što je pokrenuti se ovo. Nemoj, molim. Šta nisi očitala? Ajmo, formiraj kolonu! Halo, dole ide, gej! Agna! Dole? Dole! Mlada Nana, mlada djeta. Ja to... Sad je! Ovdje čovjek s balona, s ove strane na ovo. Majko moja, jesi. Da, šta? Ko je kupio? Idi tamo, Nenade. Probu 20 minuta. Bravo, Asija. Bravo, ljubi. Je dobar balon. Kada uđeš u vodnje na rad? Sada vas nula snima, ali neko rekao ima 10 ljudi, rekao ovo je otac, ovo je sin. Sad nije. Ovo je kako rano. Od ovo što ima veze. To vidi.